Ko je to? Gde je Ildirim? Evo, malo se igramo sa njim. Ko si ti? Saznaćeš uskoro. Sedite. Nažalost, moram da obavestim policiju ovo. Šta da radiš? Dužnost mi nalaže tako. Nećeš zvati nikoga. Ne razumem. Kažem, nećeš zvati nikoga, sedi tu. Moram obavestiti državne organe. Ne. Zašto? Ja sam sve, i država i policija. Da li su ti neke stvari jasnije sad? Jesu. Onda se postaraj da moji unuci budu dobro. Uradit ću sve što je u mojoj moći. Bićeš nagrađen za to, da znaš. Nema potrebe, to je moj posao. Ništa se ti ne brini. Kangula, gdje si, šta se dešava? U bolnici. A na onaj pregled prostate, jel to? Ne, Zorane. Neko je prebio Gangulicu i Mesara i nisu u dobrom stanju. Au, ajde da ne zadržavam, javljaj mi šta se dešava. Hoću. Ićale. Pričao sam sa doktorom, za sad ne možemo da ih vidimo. Idemo kući sad, bit će sve okej. Okay. E, znaš kako, ja bih ipak dosta. Biće sve okej, okay. Ajde. Sad mi je žao zbog onih gluposti što sam pravio, nisam trebao. O, ćao šećeru. Treba mi tvoja pomoć. Slušaj, Svetozare, igrač sam, ali ne igram tu tvoju igru. I iskreno ti kažem, nisam raspoložen sam. A daj, ne loži se, nije u vezi toga, to drugi put. Dobro, šta je u pitanju? Organizujem neki protest pa skupljam ljude. Dobro. Ako si za, povedi nekoga večeras u 18 klok kod skupštine. Ma znaš šta, da znaš da hoću, komši uradili put do ulaza, a meni nisu. Doći ću. Super, šećeru, divan si, vidimo se. Ajde. A gdje je Boki? Dao je otkaz. Mislio sam da ti je javio. Molim. Čekaj, moram da obavim jedan poziv hitno. Ildirim je nestao. Pokušajte da mu locirate telefon. Spremi ljude. Neko ruši gnezdo orlova. Pričate u vezi Eurosonga? 30 godina stara kodna šifra, idiote. Neko ruši gnezdo orlovo. Milo moje, sve će biti gotovo. Koga sve puštaju u službu sad, aman? Urliče, šta radiš večeras oko 6? Ništa, šef, nemam obaveze. Super, dolazim po tebe. Gde idemo, šef? Na protest. Ali šef, ja ne prati politika. Ma, samo bre, vičeš što i ostali, ponesi neku pištaljku ako imaš, šta već. Dobro, šef. Dobar dan, izvolite, tražite nekoga. Dobar dan, doktore, došao sam da se raspitam kako su dva pacijenta. U redu, o kome je reč? Kažeš, Boki otišao? Da. Mora da ste nešto dobro zeznuli, jer mu je tolerancija na maks. Ma, Zoran ga je optužio da je ukrao pare iz sefa. Umalinar. A šta ću? Pa čekaj, jeste glupi, koliko je novca uloženo u kamere? Pa nismo ni stigli da vidimo, samo je od Jurija, a posle se desilo ovo sa Gangulicom i Mesarem. Kreni! Gde? Pali kamere, bre! O, stigao si! Jesam. A, poveo si Nemčića, vidim. Da. Dobar dan. Super ekstra. A reci mi, samo nas trojica je. Pa, bit će ljudi kad počnemo zvanično. Pa, kad počinje? Sad. Kako sad? Ua! Ukrali ste pobedu! Breskvica je pokradena! Koja breskvica, šta priča ovaj? Ajde, priključite se! Čemu bre, ja došao zbog puta što mi nije urađen? Orlovo gnezdo je pesma za ono bre! Zoki, nisam imao pištaljku pa sam poneo flautu, pa ako hoćeš da flautaš. To Nemac! Gle ovog. O, komšenica Slavka je na bazenu. Premotaj bre ovo. Evo.
Eto ko je uzeo novac. Sve smo se razumeli. Samo im daj to na taj način jer ne može drugačije jer su u tom stanju. Aj ja budala sa Svetozarom. Gdje si ti bio? Na protestima. Kakvim protestima? Sa Svetozarom branili gnezdo Orlovo. Ništa mi nije jasno, ali ajde uglavnom, pregledao sam kamere, nije Bokeš uzeo novac. Nego? Gangulica. Tako da ne optužuj nikoga bez dokaza i još nešto. Šta? Kamere imaju svuda, molim te vodi računa šta radiš. Ne razumem, ne znam zašto to kažeš. Znam ja, samo vodi računa. Dobro. Svima će i oca Vanilica da pokaže ko je gazda. Hteo da igram fudbal, kažu mali, ne može, a šta je Messi onda? Hteo da pevam u horu, ne može i oco piskav ti glas. Kaže mu, nađi mi auto, on nema vremena. E pa sad će svi vidjeti ko je oca Vanilica. Neko ih je navukao na nedozvoljene supstance. Kako to misliš? Pratio je Ildirim sve. Našao i koji snabdjeva izgleda. Pa ko bre? Nažalost, imaju Ildirima i nadam se da je još uvijek dobro. Ovo je moj propust i moram da riješim ovo što pre. Ćale, mislim da znam neke stvari donekle, vojska i sve to, ali izgleda da nisam upućen u sve do kraja i moram ti priznati da me sve to pomalo plaši. Neke stvari nekad i ne moraš da znaš. U redu. Gangulica ukrao pare, a nisu valjda opet počeli da kockaju. Joj, mora malo da se relaksiram. Ali je komšinica izbacila nešto. Mora više ove kamere da gleda. O, komšinice moja. Alo, Moronu, prestani. Kakav je to glas? Sa kamere obustavi rukoblud. Neprijatna situacija. O, sveta nedeljo. Jesi li na lokaciji? Da, u Oxfordu sam. Rešena veza. Kontakt uspostavljen. Potvrdi aktivnost koda. Kod gnezdo Orlovo aktivan. Kreće igranka. Da pogledam malo TV, ne znam šta ću sa sobom. Ispred Narodne skupštine se danas desio incident kada je mala grupa građana, da je tako nazovem, pokušala da organizuje protest. Opet protest. Naime, osobe sa slike su izgleda ogorčene glasanjem za našeg predstavnika na Eurosongu, pokušale da naprave neki vid pobune. Policija nije reagovala jer su se sami razišli kada je jedan od učesnika pokušao drugome da gurne flautu na nezgodno mesto, da tako kažem. To je to od vesti za danas, nastavljamo sa Marijom i vremenskom prognozom. A i što su ovi topla braća izgleda, ali kako vukoša urliha.